Kod Josipa Ribičića, Kumana. Evo, on je u poslu, a nema ko sprema. Zjećo. Ide 3.7. za Bugojno sa plavotom. Evo mi udara na Bugojance. Na Bugojance. Biće ljute borbe. Znaš šta, upakuje ga ekstra. Jezbog. Dobar, nema šta. Kobra je ekstra, samo kobra nije dugo bug. I mislim da je kobra danas jači. Ovaj kobra je dobar bik. Dobar, nema šta. I to je isto ranje u Kuman. Dobar bik, nema šta. Kila, koliko? Uj, 8, 20, 30. Dobar, nije dugo borbu imao. Nije. Bio je u dicmu, nije se tio od Bože vešaca bolosti. Ali bik hoće borbi. Hoće borbi, on je bio mušio gore pa... Je. Šamija. Dobra kobrica, dobra. Golub ima, golub što pogođeno. Golub, danas bode s ovim momci i sa srbaca, sa natkača ide. Sa Šimići. Junac je od Nevena, dogovorena borba je odogali ga jučije tu malo. Na odmori. On je bio u Ljubicu. Ovo je bio sa onim žabcom. Jela mama pokazala. Ono je to se da. S njim se bolje da se kresi. Dobro. A ovo Kuma uzme za trenera, malo da biko trener. Fina je roba kod Kuma. Nema šta. Ovaj kobra neće izdati, to je 100%. Hoće borbi, drugi hoće sve. Kobrani. Ovo je naš komšo dole. Je, to je od ovih skaknja. Gađuna. Od gađuna, je, zeću. Zeću. Upak ovaj ga, kuman, ko je... Dođo zada. Upak ovaj ga... Neće srmaća moj zaspa, ne snimaj puno. Neće srmaća spava sad kad ga vidi. Stoji ja tenka, nema šta. Upaku ga. Ekstra. Malo ko rani šta Kuma rani. Nema šta. Golubi. Golub je isto 8, 3, 4, sta. Moga je biti bolji. Iskrava. Zato.